Pa ništa, iz prethodnih diskusija svih mojih kolega, ja nisam iz te priče o bezbjednosti i svemu, ali jako sam se zapitao o čemu se radi kada pominjete puške u šoške i svu tu situaciju, pa onda pomislim da mi na teritoriji opštine Danilovgrad imamo neke parapolicijske formacije i tako nešto slično. Što se tiče arhiva i dosijeja, ja mislim da to uopšte nije ni u nadležnosti policije, koliko je u nadležnosti tajnih službi. I pitanje je šta bi se desilo u Crnoj Gori kada bi ljudi znali pravu istinu. Šta se, recimo, dešavalo u prošlosti na području naše opštine. Tako da mislim da to uopšte i u nekoj daljoj budućnosti nije dobra ideja. Da prošlost treba da ostane iza nas, a treba da se posvetimo prije svega budućnosti i našem nekom budućem razvoju.